nije kao da me kupi. Oni seče sve oko, pa izgleda. Tako seki kako nam kažu. Smile candy the camera. Jel? Ja. Tako kao? Pa ne ide, volamo ovako. Prvi put tako, brati, ljudi će jednom putu da veruju to što ti predviđaš. Hoću da sam dežao sam. E, ti znaš da se ti snimaš. Na YouTube. Jes da će te gledat neke Arapi, ali... Pazi! Bitno da se ne vidi. Ovo je sam da se vidi. O, ti se Arapi. Znaju Arapi već. Ozbiljno. Nek se čuje glasnik, misli da je komentar. Da. Samo vi pričajte, da bude... Aj, biće, stvarno komentaristi znaš i bi ga odbojku. I da, evo ga, mlađa mi, jesu kako se to igrali. On je sa, evo ga, tu sunac ti. Jaz biti onaj, ma to bi se snimati. Dobro večer, prijatelji. Jebel ti, krmane, rodi! Eto, Marko, pa tak! Najavljuje odboj. Dobro večer, prijatelji fudbala. Dobro pao za 15 sekundi. I ostaje zbog toga. I ostaje zbog toga. Mikša u glavnoj ulazi. Da, da. Najveći, pa najglavniji je tu. Tu ono ima glavu. Za tu poziciju. Vi vidi. To je jako. A i Paspalj je glavni tu isto. On je. Ustav. Ustav.